Danas govorimo o jednoj od najpoznatijih i najprestižnijih torti sa prostora bivše Jugoslavije, o čuvenoj Moskva torti. To je torta koja se gotovo obavezno nalazi na svečanim trpezama, na svadbama, slavama i rođendanima. Raskošna je, voćna, lagana, a istovremeno vrlo bogata i dekorativna. U narednih nekoliko minuta čućete kako je nastala Moskva torta, koji su osnovni sastojci, kako se pravi originalni recept, zašto je toliko popularna i koje zanimljivosti se vezuju za nju. Moskva torta često se povezuje sa luksuzom i hotelima visoke kategorije. Najčešće se smatra da je nastala u hotelu Moskva u Beogradu krajem 20. veka, gde je postala zaštitni znak poslastičarnice. Od tada se ovaj recept proširio po celoj Srbiji i regionu i danas gotovo da nema poslastičarnice koja je nema u ponudi. Interesantno je da je torta dobila ime po ruskoj prestonici, a njen današnji oblik najviše je vezan upravo za našu domaću poslastičarsku tradiciju. Ono što izdvaja Moskva tortu od mnogih drugih jeste spoj oraha, voća i laganog kremastog fila. Dok su mnoge torte bazirane na čokoladi, kakau ili teškim puter kremovima, Moskva torta kombinuje belu kremu sa mlevenim orasima, ananasom, višnjama i breskvama. Zbog toga je ukus svež, mirisan i dobro izbalansiran. Nije preslatka, a opet je vrlo bogata. Nutritivno posmatrano, Moskva torta je kalorična kao i većina svečanih torti, jer sadrži jaja, šećer, orahe i krem. Međutim, zbog dodatka voća, posebno ananasa i višanja, donosi i osvežavajuću notu, vitamine i prirodne voćne kiseline koje ublažavaju težinu deserta. Zato je mnogi vole i tokom toplijih meseci, jer ne deluje teško, kao klasične masne torte. Hajde sada da pređemo na sastojke i osnovni princip pripreme Moskva torte. Za kore se najčešće koriste belanca, šećer, mleveni orasi, malo brašna. Belanca se mute u čvrst sneg, postepeno se dodaje šećer, a zatim se umešaju mleveni orasi i malo brašna. Od ove smese peku se obično 3 kore. Kore su fine, vazdušaste, ali istovremeno sočne zahvaljujući orasima. Za fil se koristi sledeće: mleko, šećer, žumanca, gustin ili brašno, puter, voće, ananas, višnje, breskve ili kajsije. Krem se priprema tako što se žumanca, šećer i gustin kuvaju sa mlekom dok se ne zgusnu. Kada se smesa ohladi, u nju se umeša penasto umućen puter, čime se dobija gladak svilenkast krem. Zatim se u krem dodaje odceđeno voće iseckano na komadiće. Upravo taj spoj voća i vanila krema je ono po čemu se Moskva torta najviše pamti. Zanimljivo je da postoje brojne varijacije, neko koristi samo ananas i višnje, neko dodaje kandirano voće, neko bademe umesto oraha, a ponegde se ubacuje i šlag kao dodatak. Međutim, osnovna ideja je uvek ista: orasi plus lagan krem plus voće. Kada se torta sastavi, obično se premaže s polja kremom ili šlagom,
a dekoracija se pravi od komadića voća ili fileta badema. U poslastičarnicama se često sreće u visokom elegantnom obliku sa urednim slojevima koji se jasno vide po preseku. To je jedna od onih torti koje izgledaju jednako lepo koliko i ukusno. Moskva torta je po nameni tipična svečana torta. Retko se pravi usput jer zahteva vreme, kvalitetne sastojke i malo iskustva u pripremi kora i krema. Baš zbog toga je omiljena na važnim događajima. Često se kaže da je siguran izbor jer se dopada i onima koji vole klasične orašaste torte i onima koji preferiraju voćne deserte. Još jedna zanimljivost je da ova torta postaje sve ukusnija kada prenoći u frižideru. Kore omekšaju, voće pusti svoju aromu, a krem se stegne i poveže slojeve. Zato je mnogi prave dan ranije u odnosu na proslavu. Ako razmišljate da li je zahtevna za pravljanje, nije previše. Potrebno je samo da polako ispratite recept, ispečete kore, skuvate fil, umešate voće i sve lepo složite. Nema teških tehnika, ali rezultat deluje vrlo profesionalno i poslastičarski. Moskva torta je danas deo naše savremene kulinarske tradicije. Iako nosi ime po dalekoj metropoli, ona je veoma prisutna u našim domovima, poslastičarnicama i svečanim salama. To je torta koja spaja kremastu strukturu, voćnu svežinu i orašastu punoću ukusa. Nije slučajno što mnogi kažu da je ovo jedna od najlepših torti ikada napravljenih. Ako volite spoj voća i orašastih plodova, kao i torte koje su bogate, ali nisu teške, Moskva torta je pravi izbor. Nadam se da vam je ova priča o Moskva torti bila korisna i inspirativna i da će možda baš ovaj video motivisati nekoga da je napravi kod kuće. Eto, dragi gledaoci, ovo je bila priča o Moskva torti, čuvenoj Moskva torti. Ako vam je video bio zanimljiv, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom novom videu o zdravlju i o hrani. Hvala na pažnji i prijatan dan.